pozdravljam i turnir danas igramo Frankenstein 17 multiplayer. Danas ćemo, mislim, evo puni server kao što vidite. Žetva je u tijeku, a mi ćemo... Mi ćemo bale motat za Roku. Evo, Roku tu balira. Pozdrav za Roka. A malo ružna. Ne vez. Dječki su u žetvi. Dobre! Evo je Gabriela. Gabriel je rekao da... Može doći koji zvuči. Gabriel je govorio me da snimam, pa ajde snimat ćemo. Ja bih htio pozdraviti nekoliko video. Bok mama, bok tata. Baka također. Motamo balen zato što nemamo ništa silažan, malo smo nešto silaže metnili, ali nemamo ništa, pa onda ćemo ovo zamotat, pa ćemo dat kramu. Če, a nis treba motat one tanko četvorke. I to ćemo smotat isto. Jer ovih sijena ima dosta. Tako da, to ćemo smotat. Sijena je cijela njiva. Pa one ispred farme i one tamo kod ostosmice. Evo, pričekamo. Tam sam bio kod Mastosnice, ima puno baš dosta ima. Drvo, sapo, jebim, jebim. A ovoga nam treba mjesto se laži sada. Ajde doki, moramo ovo skipati. Napravimo se laži. Treba za mikserić. Da. E, idem ovo tu, bra. Pa ćemo prvo ovu tu, 15. Ajde na kampu. Samo Roke tu, 15. Gotovo. Pa pema odakle bez tjedna. No. Kad ide po redu. Dobro, ajde, idi. Je li to da radimo onako seno? Ne, nemamo više kam sječka. Da, sječka je to sve. Znači sječka. Upamo sječku. Da, sretna nova godina, jesima. Također. Hvala. Vidite, a meni ovo neće brati. Vidite kakav nam je pa novi gazda. Vidite kakav nam je gazda je. Samo rad. Za novu pa godinu mi radimo. Novu. Pa da, ovo nije kao mora nova. Se rad. A jebote ovdje. Od tamo kod prikolica. A kaj je to? Ženica? Koji kurac? Pa nemam pojma. Pa ne moš me jebat u mozak. E, tu kod četvorke nije u redovima. Nije u redovima? Pa ja sam rekao da to treba meti u redovima. Ej. Ajde meti. Idem doma. Ajde. Opet si zajebo sve. Al onda ćeš ti balirat. Ko? Dobro, ajde ja ću balirat. Antonio. Ajde, dok ja dođem do traktora s balirkom, čujemo se. Nije do 1. maja, do 1. aprila bih hvala služu. Evo nas, krenuli smo. Jedno balirati. A lagan je to slaganje. Ali ti je puno bala, da ćem reći. Pa, šta su. Dečki, bala ćemo uvijest kad bude bilo vremena, znači pod zimu. Koliko opće dana traje sezona? 9. Koliko je našće godine? 9 dana. Prvo ću vam da znam. 9 dana traje... Zadnji dinar braću, počastit ću braću, nekada učastiju svi. Nemoj sam držati, pušti to. Da. Ha ha. Berti. Bigulica. Opa! Ko je ovo kosio? Pokosio je ovo žbunje, jebete. Ja. Blata, bravo. Biće više bali. A gdje ćeš žbunje balirat, pa je... Ne, vezi, požderat će krave sve. One u staraću, to one sve pojede. Volim to sve krave. Sve to ne pojede.
Pojela bi govno da mogu. A, ne znam ti onaj kada to. Al ga naseru. A ja ne znaju kraj. Možda mislim da je to svemirac. Jesi si glupo djete. Svemirac. Ja. E, ovo nemoj mi vređat suseda da ti ne bi bio glup. Čuj ga, čuj ga. Opa, ja opet te pune. Aha. Da, da, da. Svaki dan. E, da je kod pedat žito. U silos. Zvonim. Ek. Reci. Doki, vidiš. E, a ko nam je uzo traktor? Evo ga, to moja traktora, ne znam, ti je prikol. Ti se varivar. Ima, imam ima. Ja. Turistim ga, evo. Ima ovaj doma New Holland. Doma ti je New Holland. Mali Holland sam ga tko uopće je do ovoga. Da, od matačice. Eto. A ti si mi to bliži, da idem po New Holland, ja sam tu kako ti vrlo. Aj čekaj, ja ću doći. Doni. Na uvijek. Reci. Gdje je prikolica? Jedna je doma. Moja. Ja sam što... Znam da je doma, ali Jim. Treba nam. Ja ne znam. Tri. Sedam. Sedam nismo pušti pa pito je koji broj ide poslije šest, ja mu odgovorit. Bravo, majmino. Pa je speder to tamo. Ček da manju najprikolicu. Ja se može ova uzdati. Ja mogu si ići u ovu skinu. Pa niste dovezli, jel nije Dorian došao s traktora? Ovo je kanula. Aha. Kanula, pa uljana repica, ne kanula. A isti, kura. Nije. Mislim isto je, ali ima i nini. Ali me ove teksture zajebale. E, se mora ugašivat kombajn. Ugašivat? Ugašivat. Pa no, ugasit. Evo ga, Toni, ja ću pomaknut malo tvoj traktor da uzme prikolicu. Okay. Luka, sad mi tvoj kombajn puno do kraja. Do kraja. A gdje je dok? Kod ti tvorite? Dobro, moj put do kraja. A bože. Idem samo da ti dopelam prikut. A jesi ovo pokupio, svjetsko. Opala, ljubav je propala. Da ste vidio kak nam je Andreja složio. Patečko moj. To ne bi do sutra izbalio. Evo, evo idem ja, jurim već. Ajoj, ajoj. Šta je? Pop, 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 pop. A kak si nas složio tam na onoj velikoj livadi u redove? Evo, bunje ti je složeno. Odlično. Idem sad kroz njih onda sad. Prođemo ga. Odo ja doma idem ovo kod glavit pa idem to varit. Sam ne gledat kud ja idem. Zašto? Zašto? A, brže sam dolo. Brže sam dolo. Aha, vidim gdje vidiš. E, Gabro, do ceste i majko. Evo. Ajde više jebati, sam što krenem, puna je već. Moramo baciti ono krone optimum. Tu sam. E. Sad dok smo sve izbalirali. A, dobro, kasnije. E, odi tam do svoje kombaja da jedan i drugi su prazni. Ajde. A jebate, sam što krene ona pošto pišta. Sad ćemo izmiksat pravu hranu za... A, sad će bit jela. Ups. Za 11. Kako je 11, 40 grla. Aj, 11. 40 grla. Što pričaš ti, deče? Meni piše 11. 40, ja sam kupio. Piše mi kao se ovdje 11. Ne znam baš. Da ga sam fenda. Če sad će ići gledat koliko. Ja ne bi one pokrepala jer znaju krepat. Pa ne, me jebe. Čekaj, stani tamo. Pa imaju hrane, jebote. Pa no, na hrane, svako jutro ide hrane. Pa da. E, dečki, da vas neke pitam, gdje nije realno? Da prikolica od 20 tona je veća od traktora. Treći rame dosi izgleda. Pa daj, stani. Šta te nema, Lovram?
Ide tanca. Ide tanca. Da, odo ja. Jebi ja, šta? Mora neko tradicije držao. Idem na novu, na doček. Kome? Ivi Bočkina. Ne, dobro. Opa. Ajde, sretno ti nova godina, dođem ti na staru. Dobro. Idem na New Recast, ne znaš. A, tebi dobro. Ne vidim više. Okej. Evo vam vode, kravičice moje male. Evo, Roko, naš Roko farmer, kupio krave, pokrpalo mu krave i je ostalo par komada i sad će vam to razmnožiti. Crkni. Te si kriv za to. Nisam ja kriv. A jesi mi ti neki farmer, bo šta će brati farmer? A daj, no nemoj me sad krivit, ti si kriv. Sram te bilo, sram. Pokrpale mu krave. Pa nisam. Pokrpale mu krave. Sram te bilo krave. Pa nisam ja. Sram te bilo. Prijavit ćemo te udrugi za zaštitu životinja ćemo te prijaviti. A cikli. Sad da se zna. Sad ću ih kupit 100. Ja ću te prijavit policiji da ih nisi hranio. Da ih paštanje životinja, sram te bilo. Tako je, da, sramota. Na uču. Sad ću... Ne, kupuj ništa. Sad ću kupit bika, lovru i pustit ću im na sve. A lovru, ne lovru, sorry, Antonija sam htio reći. Ahaha. To je raspodni bik bez muda. Very funny, very funny. To je raspodni bik bez muda. Sad nije smiješno, No. Pa te dane skrava. Pa kad si ti kriv nisi? Pa nisam ja! Evo nas, zadnja bala još ostala. Ajde, izmotamo. Nećemo sad to voziti, ali nećemo sad to snimat. Biće slike. Od vožnje. Tako da, neki su već ošli spavat. Ja nisam, mama. Mama, ako gledaš, ja sam još budan, haha. Dobro, ne vezi. Evo, i zadnja bala je gotova. Tu budalo. E, budala si ti. Deški, ja sam tu! Jej, pozdrav za Gabriela. Ja sam tu. To je bilo to da je epizoda, ako si udala. Nije Gabriel, nego Miloj moj. Ostajte like, share i subscribe. Ako vam se nisu odlostite bar komentara, mi se vidimo u sljedećem epizodu, tada, puz! A kaj vam se nema, kaj svi...